Prema životinjama treba da se obhodimo sa dosta ljubavi i brige. Često na ulicama viđam napuštene životinje, najčešće su to psi i mačke. To je veliki problem. Ljudi koji imaju kućne ljubimce često ostave kapije otvorene, životinjim izađu i ostanu na ulicama. A vlasnicima ponekad i nije stalo da ih potraže. Životinje nisu krive jer su odbačene, krivi su ljudi. Bilo bi dobro udomiti napuštene životinje, ali ne treba ih udomljavati ako nemate određene uslove za njih, jer i životinje zaslužuju dobar život isto kao i ljudi. Ako nemate određene uslove za udomljavanje, možete im pomoći na neki drugi način. Uvijek možete da ih pomazite ili nahranite kada ih vidite na ulici. Ljudi koji izlastavljaju životinje ne zaslužuju da imaju kućne ljubimce. Svaka životinja je posebna na svoj način. Volite ih, brinete o njima, pazite na njih i cenite ih. Životi životinje su podjednako bitni kao ovaj i ljudski životi. Ja brinem o njima, a vi...